Veliki pozdrav i dobrodošli u današnji vlog. Ja ko youtuber, nešto ja sebi umislio ko neki vlog. Ne znam ništa, znači, ništa ja ne znam. Znam snimiti, postaviti video na YouTube ko kakav krava, tele. Prsni to malo po šoferšajbi, bok te, gledaj ti šoferšajbi. Pozdrav Raja, idemo da se šišamo. Novi hairstyle, trenutno mi je ko Ferida Avdića, može proći. Ali idemo nešto novo nabaciti na headeru. Ima da mi frajer sad uzme jedno 30 maraka za šišanje. Po dolu mu 15 šiša. Glava mi, bože, sad ću. Moram malo požurit. Negdje oko 7 sati. Dok on kablove raspetlja i to, dok krene ovu dulumažu da šiša, Sehura ćemo zaglaviti. Sehura! Stigli smo na odredište. 3, 2, 1, sad. Ja se ošašala. Free za 10. Hvala bratu mom. Nije frizura napravljena, ali uređena je. To je dobro za 10. A jebote, kolika mi je brada. Komotno mogu počinjati video sa Assalamu alaikum. Mom bratu što me obletio. Znači čovjek top šiša. Još malo dok samo sredimo frizuricu, dok nešto napravimo, to će biti top. Hvala vam odsica što ste gledali ovaj video, iako znam da je ovo jedan od najglupljih videa što ste gledali, znači nezanimljiv totalno, boga, meni, a kamoli vam. Ali eto, hvala još jednom, čao.